Sa predstavnicima političkih stranaka i ovog jutra o aktualnim temama ove nedelje. Na upravo završenom samitu Evropske unije i Zapadnog Balkana čuli smo da evropski lideri vide Zapadni Balkan u Evropskoj uniji, ali nisu rekli tačno kada, tako da ćemo govoriti i o evropskoj perspektivi Srbije, ali i o temi koja je tema svih tema i proteklih nedelja i meseci, borba sa epidemijom koronavirusa. Kako smo već najavili, Pavle Grbović iz Pokreta slobodnih građana sa nama i Nevena Đurić iz Srpske napredne stranke. Hvala vam oboma što ste ovde. Hvala vam na pozivu. Pre nego što pređemo na ove teme koje smo najavili, moram samo da vas pitam, pošto je već završen apsolutno ovaj međupartijski dijalog, čuli smo i poruke posrednika iz Evropskog parlamenta. Gospodine Grboviću, Pokret slobodnih građana, je li izlazi na izbore ili ne? Kad ćemo znati? Pa, za početak da kažem da je međustranački dijalog završen, nažalost, neuspešno. To je bio pokušaj da se normalizuje politička situacija u Srbiji, da građani ne budu taoci političkih tenzija kakve vladaju u ovom društvu već više od 10 godina. Nažalost, ishod je bio neuspešan zbog toga što vlast Srpske napredne stranke na kraju uspela da uradi nešto što je skoro pa neverovatno, a to je da ljudi odbiju predlog koji su sami sastavili. Oni su nama jasno stavili do znanja da ne žele da imamo slobodu medija. Ali čekajte, vi ste pregovarali sa evropskim posrednicima. Evropski poslanici su tu bili samo u formi posrednika. Oni su sastavili jedan dokument u dogovoru sa predstavnicima Srpske napredne stranke. Kasnije na tom sastanku gospodin Vladimir Orlić je taksativno odbio sve ono što je u tom predlogu bilo spomenuto. Dakle, jasno je stavljeno do znanja da ne žele slobodu medija, da ne žele da ljudi slobodno biraju, da žele da se nastavi sa pritiskom na birače. Oni su na taj način pokušali nama da pošalju jednu poruku snage, pokušali su da pokažu kako oni vladaju metodom čvrste ruke, što naravno nije tačno. To je odraz slabosti, znate, to ne radi vlast koja je jaka. Ali meni niste odgovorili na pitanje. Odgovorit ćemo, naravno da ćemo odgovoriti. To ne radi vlast koja je jaka. Vlast koja je jaka, ona ima rezultate. Ona se rezultatima i argumentima, ona se rezultatima i argumentima brani od kritika. Ne brani se napadima, ne brani se ličnom diskreditacijom, ne brani se agresijom, ne brani se napadima na opozicione aktiviste. Mi smo imali situaciju da je pre nedelju dana opozicioni aktivista pretučen na aerodromu od strane Bezbednosne informativne agencije. Znate zbog čega? Zbog jednog tvita. Ajde, gospodine Grboviću, sada dopustimo da odgovorim. To ne radi, vidi. Pošto vi meni niste odgovorili na pitanje, ja ću vam dopustiti da završite. Moram da se osvrnem na ovo što... To ne radi vlast koja je sigurna u sebe. Što se tiče Pokreta slobodnih građana. Što se tiče... Evo samo da vam odgovorim kratko jednom rečenicu na pitanje koje ste napustili. Gospodine Grboviću, postavit ću vam ponovo pitanje, ali da ne zaboravimo, ajde da pustimo da reaguje. S obzirom da su te priče koje vi plasirate konstantno, to su već davno, da kažem, ispričane davno, ispričane laži na toj represiji pripadnika BIA o kojoj ste vi sada govorili. Pričate nešto što apsolutno nema veze sa istinom. I uhvaćeni ste već milion puta u takvim lažima. Od onog trenutka kada ste vi i ovi vaši, i Đilas, i Mariniki, i svi ostali oko kojih ste vi okupljeni, govorili da se na farmi kokošak u Moroviću uzgaja droga. Tome su se svi ljudi u Srbiji smeli, jer je to najobičnija laž. Odgovorite na ovaj slučaj. Čovek je prebijen, čovek je dobio batinu. Vidite da li je taj čovjek dobio batine ili taj čovjek nije dobio batine. Govorite o nekoj agresiji, a meni kao dami ne dozvoljavate da vam se obratim i da vam odgovorim na pitanje. Naravno. Ajde, kažite šta je bilo na aerodromu, da li je bilo kako kaže gospodin. Sa druge strane, jeste lagali o tome da je kriv narodni poslanik Srpske napredne stranke zato što ste ga divljački napali svi vi koji ste okupljeni sa raznim kriminalcima od kojih se ne zna koji ima više godina robije, da li zbog razbojništva, da li zbog dilovanja. Napali ste čoveka, razbili čoveku glavu ispred Narodne skupštine Republike Srbije. O kome govorite? Ne znate o kome govorim, jel da? Kada ste govorili da je u ruci lažno držao nož, čovek nije u ruci držao nož. Ajmo samo da budemo jasni i da budemo konkretni. O našem narodnom poslaniku Marijanu Rističeviću. Vi i svi oni koji su okupljeni oko Dragana Đilasa i Marinike Tepić ste prošle godine razbili glavu čoveku. I vi pričate o nekakvom nasilju. Sa druge strane, moram da se osvrnem na sve ovo. Ja ne znam da li mi živimo u istom svetu, kad je Marijan Rističević razbijena glava. Pa onda niste dovoljno informisani. S obzirom da on ovde meni govori o nekom čoveku koji je nešto napisao na Twitteru, pritom se pozvao na sve ono što je poznato i što je u sferi interesovanja baš vašeg lidera, čiji ste vi naslednik, dakle, psovanje, pljuvanje i sve ostalo po građanima Republike Srbije, pre svega po ženama. Kao žena ja moram na to da reagujem. A dakle, imali ste situaciju da čovek poziva na psovke majci Aleksandru Vučiću i pritom se lažno krije iza imena neke druge žene. Dakle, to je gospođa ta o kojoj govorim, prijavljivala čoveka za sve te napade. Već više puta moram da se osvrnem na ovo. Da li ste vi pitate ikada u toj situaciji kako se ta žena osjeća
kad joj vi lažno kradete identitet i sa njenim imenom nastupate, dakle napadate i psujete i pljujete i vređate i Aleksandra Vučića i članove njegove porodice. Osjeća se strašno. Vi, ja najoštrije osuđujem taj čin i čin krađe identiteta i čin napada na bilo čiju majku i čin psovke koji je upućen bilo pa kome. Pa jeste se ikada oglasili tamo? Ja nemam nikakav problem. Ja ću da vas podsjetim. Šta je ta žena kriva? Kriva što je majka Aleksandra Vučića i građana, baka njegove djece. Napao novinarku RTS-a. Ja sam izašao i rekao da to ne podržavam, da to osuđujem. Tu nema nikakvog spora. Vi stidite ideologiju koju sledite. A vi sada recite, molim vas, da li je čovek koji to uradio i koji je nesumnjivo pogrešio i koji zbog toga treba da odgovara? Imate li vi dokaze za bilo šta o čemu govorite? Da li je taj čovek prebijen? Zbog čega direktor bezbednosti informativne agencije Bratislav Gašić nije izašao da to demantuje? Ja ću vas podsjetiti da je bezbednosti informativna agencija dozvolila da za vreme njihovog praćenja organizovane kriminalne grupe u čijem je kreiranju učestvovala Srpska napredna stranka, i to nisu moje reči, to su reči vaših kolega, da za vreme praćenja te kriminalne grupe u Beogradu bude izvršeno više ubistava, više masakriranja ljudi i da ti ljudi nestanu. Ja vas molim, evo govorite, da li je aktivista Narodne stranke bio prebijen od strane BIA ili nije bio prebijen od strane pripadnika bezbednosti bilo šta što pričate ili samo plasirate prazne priče građanima Republike Srbije. Da, čovek je prebijen, čovek ima povrede. Gde je taj čovek koji je prebijen? O čemu vi pričate? Čovek je naravno u strahu, pa ne mora da izlazi svaki dan. I vi takve zlikovce i zločince, takve zlikovce i, da kažem, zlostavljače žena, praktično zlostavljače žena, od njih pokušavate da napravite nekakve žrtve. Mi znamo kako se je on obhodio i prema ženama u predizbornoj kampanji onda kada ste sa Sergejem Trifunovićem, o vama i o vašem lideru, kog ste nasledili, o vama lično. Ajmo sad da se vratimo na temu. Znači, vi lično ste psovali žene. Kad ste snimali, pa vi ako ne znate što ste vi radili, onda je to krajnji krimin. Recite mi, ja, Pavle Grbović, sam kada opsovao koju ženu? Snimali ste spot zajedno sa svojim Sergejem Trifunovićem, gde u njemu jasno ističete, idemo u Skupštinu da radimo šta, da im opsovemo majku. Je li bilo tako? Jesam to ja rekao. Vi i vaš lider. Ja sam to rekao sam reći. Ja ne znam što se vi sledite, stidite ideologije. Što se vi stidite ideologije koju zastupate? Ja zastupam Aleksandra Vučića, čvrsto stojim iza tih stavova. To što vi zastupate nasilnike i prostake, to je druga stvar. Ja zastupam određene vrednosti. Vi njegovu ideologiju stidite. Ajmo, molim vas. Ja sedite na ideologiji Aleksandra Vučića, koju je Srbija nepovratno promenio na bolje, ili sedite s... Ajde, ako vi ste mladi ljudi, možete da razgovarate i lepo, ne morate da se svađate, zaista. Vi sedite ideologiju Sergeja Trifunovića, koja psuje, pljuje i vređa žene svude na svakom koraku. Ja moram da vas obavestim da se ideologija se oko vrednosti. Vi vrednosti očigledno nemate. Ali vi sledite njegovu Aleksandar Vučić je najgori reprezent vrednosti 90. godina. Vrednosti koji su nepovratno osramotili ovu državu. Vrednosti koji su ovu zemlju raspačale na nekoliko delova. Vrednosti koji su ljudi slali u rat. Vrednosti koji su ljude izolovali od sveta. To su vrednosti koje oličava Aleksandar Vučić. Pošto smo završili tu vašu polemiku o vrednostima... Ako vi to podržavate, svaka čast, imate pravo na to. Molim vas, i Pavle i Nevena, ajmo da se vratimo temi. Moram da kažem, koliko podršku ima i koliko zapravo vredi ta politika, najbolje govori podrška građana Republike Srbije. Koliko ste podršku osvojili na prethodnim izborima? Dobro, evo, odgovorili ste. Ako ste toliko sigurni, ako ste toliko sigurni u svojoj podršku, i osvaruje podršku koja je 30 puta veća. Zašto onda lepo ne dopustite ljudima da izađu da iskažu svoje mišljenje? Zašto? Ajmo, kad smo s obzirom na činjenicu da je čovek iz njihove stranke tamo neki snažno osuđen za kupovinu glasova. Praktično je čovek snimljen i to je dospelo do policije, dospelo kasnije na sud. Ajmo, čovek je u predistražnom postupku priznao da je sve to radio. Molim vas, i Pavle, nemojte zaista. Vi, Nevena, ne znate o čemu govorim. Ne, ajmo da stavimo vama ko iz moje stranke, moja stranka i Nebojša Zelenović nisu iste stranke. Molim vas ovako. Svi ste vi okupljeni oko Dragana Đilasa. Sa čije ste izborne liste odbornik? Ne, ne, ja vas molim. Ne, ne, dopustavno. Čije ste izborne liste odbornik? Ovo je zaista nedopustivo. Ja vas molim i jedno i drugo. Sa liste pokreta slobodnih građana. Sa liste pokreta slobodnih građana ili sa liste. Jer vi znate što pričate. Znate sa čije ste liste ušli. Naravno da znam. A na to liste nije učestvo čak i Nebojša Zelenović. Gospodinje, evo da čuju građani Republike Srbije, odbornik u Skupštini grada Beograda sa liste Đilasa, Jeremića i ostalih. Sa druge strane, sa njim ste bili deo pregovaračkog tima. Ajmo ovako, da se mi vratimo na izbore koji su sad. Moramo ovo da kažem. Ne, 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 morate razumjeti da će morati i on. Zajedno sa njima ste pobegli sa tih izbora. Zajedno sa njima ste tražili... Sa pregovora, promašali ste. Ne, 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 sačekajte, molim vas, dopustite. Jesam, pa naravno da sam pravo. Zajedno sa... Samo za tu jednu reč. Zajedno sa evroparlamentarcima ste tražili da vas dovedu na izbore. Ja vas molim da budete parlamentarni, molim vas da poštujete naše gledalce. Zaista oni nisu zaslužili da govorite u glas. Ja vas molim... On kao gospodin i kao džentlmen potencijalni. Ja vas molim da vi... Radio
televizija Srbije vas pozvala da lepo razgovarate i našim gledalcima odgovorite na neka pitanja koje ću ja da vas postavim. Ajmo, molim vas, u jednoj rečenici, Pavle, dakle, kada ćemo znati ili vi izlazite na izbor ili ne, znamo da ste učestvali na onim prošlim 2020. Očekujem da ćemo tu odluku doneti do kraja meseca. Razgovarat ćemo, naravno, sa našim političkim partnerima. I iskreno se nadam i radit ću na tome da opozicija nastupi u što jedinstvenijem formatu, zato što se ovoj i ovakvoj kriminalnoj vlasti Srpske napredne stranke moramo suprotstaviti zajedno. O kakvoj kriminalnoj vlasti vi pričate? Pa ljudi moji, vaš lider... Zašto je vama važno da što više ljudi učestvuje na izborima? Moram da se osvrnem na ovo, na kriminalnu vlast. Ajmo u jednoj rečenici. U jednoj rečenici. Naši gledalci su razumeli da ste vi poznati, da demantujete vi da ste to rekli. Sad idemo na pitanja dalje. Očigledno se vi stidite ideologije i svog, da kažem, pređašnjeg lidera. Ajde dopustite našim gledalcima da shvate čega se vi stidite, na šta ste ponosni. Molim vas, ajde da dopustimo njima. Da se njihovi lideri slikaju sa kojekakvim kriminalcima. Nećemo, zaista, ovo je neprihvatljiv način razgovora za jutarnji program. Mi ćemo ovako sad da pričamo... Prihvatljivi ili ne, to su činjenične stvari. Ja mislim da smo mogli pričamo o činjeničnim stvarima. Možemo da pričamo o činjenicama. Jedna od činjenica je... Koja je trenutno međunarodno poznata i međunarodno priznata jeste da je aktuelni ministar finansija, gospodin Siniša Mali, vlasnik 24 stana u Bugarskoj vrednosti od 5 miliona evra. Ja bih volao da mi dobijemo tu formulu. Mislim da bi građanima koji jako teško žive u Srbiji ta formula bila veoma značajna da žive bolje. Kako čovek koji ima mesečnu platu od 1000 evra zaradi za 24 stana koje vrede 5 miliona evra? On bi čovek morao da bude ministar jedno 35 godina, da ništa ne jede, da ne kupuje odeću, ne kupuje obuću, ne plaće ni jedan račun. Ajte vi Neveno odgovorite pa da pređemo na sledeću temu. Mislim da to je već realno pitanje. Da su vas ovde pozvali samo da vi pričate. Ajte, odgovorite pa da onda nastavimo dalje. Znate kako, to su najobičnije laži, sve to ono o čemu oni govore. Pokušavaju da nametnu i da nađu nešto Aleksandru Vučiću, ali toga nema. Nema ni stanova, nema ni lokala, nema ni njiva, nema ni parcela, nema ni luksuznih apartmana, nema ničega. O kome god. Znači, ne govorimo o Aleksandru Vučiću. Aleksandar Vučić nema 24 sporne strane. Ja ću sad da vas prekinem i jednu i drugu. Da li Siniša Mali ima 24 strane i nema 24 strane? Vi pokušavate da nametnete da je bilo ko od predstavnika Srpske napredne stranke ono što su vaši ideali, poput Đilasa i poput njegovog brata, to vam davno ne pije vodu. A da li možete da objasnite kako vaši ministri šalju decu u privatne škole prošlače po više hiljade evra sa platom od 100.000 dinara? Ja sam njega Ajmo u jednoj rečenici odgovorite, vi nemojte sad odgovoriti. Odgovorite u jednoj rečenici. Znate, ja sam spitao za Siniša Malo. A on ima 10 rečenica, ja ću odgovarati u jednoj. Tamo poslo. Dakle, taj čovek je za 4 godine koliko je proveo na mestu gradonačelnika i na mestu ministra prihodovao 619 miliona. S obzirom da se vi zalažete za neke evropske vrednosti. Siniša Mali je dobio 5 miliona evra za 24 stana. Govorim o vašem ideju. Ja ne dopuštam da više govorimo o tome, pošto protekli dan ste vrlo konfuzni jutros, očigledno. A što ga niste ukopsili? Molim vas, vraćamo se temi. Zato što ste te sudije i tužioce postavljali vi, onako kriminalno kao što ste sve radili do sada. Vi ste oboje konfuzni, naši gledalci ne mogu da vas prate. Moram da mu odgovorim, ne možete tako konfuzni ste oboje. Ne dopuštam. Mi svakog dana pitamo i sudije i tužioce zašto se tajno nalazi na slobodi. Ne dopuštam ja narodni poslanik. Dakle, ja nisam policajac i Nevena. Molim vas, ponašajte se kao odbornik i kao narodni poslanik i budite parlamentarni i dopustite. U vašim partijskim podrumima su se donosile odluke o tome ko će biti sudije i tužioci. Deset godina, 100 milijardi evra ste potrošili. To su priče koje smo već čuli. To o čemu vi govorite. I dan danas za nešto krivite bivšu vlast. Zašto niste rešili probleme? Sa 100 milijardi i 10 godina morate da rešite sve probleme. Da li vi želite da ja isključim vama obojmu mikrofone? Da li želite da... Dakle, vraćamo se na temu. Ja ne znam zašto vi prvo vičete na mene kao na ženu. Prvo ste dopuštani. Sa druge strane, ja odlično čujem. Nema potrebe da ovdje histerišete ako treba voda, dakle nema potrebe da... Ne, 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 ja ne napadam vas lično, niste vi za ovo krivi. Ajde da pokušamo nešto što i jedna i druga. Pa vi predstavljate tu stranku sa pomoć. Znači što, naši gledalci bi voljeli da čuju političke programe i jedne i druge. I jako bi voljeli to da čuju, da bi mogli da znaju šta će da rade na izborima. Ajde da probamo o nekoj temi o kojoj imaju, reklo bi se, zajedničke stavove i Pokret slobodnih građana i Srpska napredna stranka. To je, vidite, i jedni i drugi Srbi u Evropskoj uniji, je li tako? Svakako strateški cilj
Da. Srbije kako ste vi shvatili poruke na ovom samitu koji je upravo juče završen? Kažu nema tačno određenog roka kad bi Srbija ušla. Kako ste vi to shvatili? Pa ja sam bio juče u Sloveniji. Da, to sam htjela da pitam, s kim ste se vi sreli? To su sa predstavnicima liberalnih stranaka Evrope i premijerima i predsjednicima koji spadaju u tu grupu liberalnih, liberalnih partija. Šta su vam oni rekli? Pa, nažalost, ja ne volim kada odem na neka međunarodna gostovanja. Ne volim da čujem previše kritike na račun Srbije. Nažalost, njih je bilo jako puno. I, nažalost, ja nisam mogao argumentovano da odgovorim na to da u Srbiji zaista postoji kriza demokratije, da u Srbiji ne postoji vladavina prava, da su mediji zarobljeni, jer je to činjenica. Naravno da su zarobljeni. Da, ja sam RTS-u. Nakon godinu i pol dana, sam ja došao kod vas. Znači, godinu i pol dana. Bravo, su vaši lider u predizbornoj kampanji. Da li je bio vaš lider tadašnji u predizbornoj kampanji? U svakoj emisiji. Gost je predstavnik Srpske napredne stranke. Znate šta sad, gospodine Grbović, ja sad pokušavam da vam objasnim nešto drugo. Problem je što gost je neko u izbornoj kampanji, svi imate isti tretman. Nemojte da se ljutite na mene. Izvinite, gospođo, nemojte da se ljutite na mene. Ja se ne ljutim na vas, nego moram da objasnim nešto. Zato što je pritisak na medije apsolutno nedopustiv. Mi smo proteklih dana izloženi različitim pritiscima. Žalite se Evropskoj komisiji. Žalite se Evropskoj komisiji, žalite se Freedom House-u, žalite se svim relevantnim međunarodnim institucijama koji kažu da vi ne radite svoje posao na način na koji treba da radite. To ne kažem ja. Izvinite, ja čujem te poruke. Ja sam čula da su predstavnici Evropske unije rekli, između ostalog, da je nedopustiv pritisak na javni servis, da je nedopustivo diktirati, da političke partije diktiraju koliko koda bude zastupljen. Ja sam to čula. Ali ovaj njihov domaći teren, ovdje su oni svakodnevno prisutni u kojoj radio televiziji Srbije 10 godina. Da sam gostovala na nije tema. Ali vi znate ko vrši pritisak. Ovo je vaš domaći teren. Odakle vi odakle? Pa vi vršite. To što vi govorite, to je vrlo nepristojno, moram da vam kažem. Ne postoji zemlja na planetu u kojoj opozicija vrši takav pritisak. Ovo zaista nije tema i nije u redu da to govorite. Mogu ja da se vratim na pitanje? Moram ja da rekli ste, ali moram da postavim sad i ne moram da će mi ne verujem. Nisam odgovorila. Pa rekli ste da mi je bilo teško da branite. Ajde sad vi se mi kažete za Evropsku uniju. Kako vežu tople emocije za RTS? Još od onog perioda kad je preprodavao sekunde. Ovo je nedopustivo. Ja moram sad da kažem, znate šta, nemojte zaista... Ovo je bitno zbog građana Republike Srbije. Ovo je vrlo... Jer je ovdje na domaćem terenu, a priča o tome kako nema slobode medija. RTS je vrlo laka meta i jednoj i drugoj strani. A mi imamo svoje principe, mi imamo svoj kodeks po kojem radimo. Tako da svaki put... Ja moram da vam kažem da je nedopustivo da bilo koja partija analizira minute, sadržaj i tako dalje. Uporedite rad... Govori o slobodi medija. Uporedite rad javnog servisa Srbije sa radom drugih javnih servisa. Vi znate kako to ide. Ajde da nađemo jedan. Možemo sa direktno ili sa brojimo koliko ima van državnih stranaka zastupljenih u kom dnevniku, koliko ima državnih funkcija. Možemo da poredimo sa drugima. Evo, nek RTS nađe parlamentarne opozicijone stranke, pa nekim da svoje vreme ovog sveta. Pošto živimo u zemlji u kojoj demokratija razvaljena, vi da biste održali makar krivicu moralizma, morate zovete van parlamentarne. Ajde, ako Nevena dopustite, pošto se ovo tiče medija, ovo je... Dobro, ne moramo da pričamo o RTS, ovo pričamo direktno. Sergej Trifunović. I nećemo pričati. Imamo minut do kraja, pošto... Sergej Trifunović, njegov lider, je... Jel vama zaista nije važno da naši gledalci čuju ono što smo najavili, što su oni očekivali od vas? To je isto također vaš domaći portal. Ne odgovarate, sve su to vaši. Vi nijedno ne odgovarate na pitanje. Vi ste rekli da ste se videli. Kako ste vi shvatili ove poruke samo iz kranja? Svakako da je strateški cilj Srbije punopravno članstvo u Evropskoj uniji. To je ono za što se mi zalažemo već godinama, ali nastavljamo saradnju sa svim ostalim zemljama. A da vas pitam samo još, pošto smo na kraju, morate ovo zaista u jednoj rečenici mi odgovorite, bit će prilike naravno narednih nedelja. Jel može drugačije da se bori protiv epidemije? Jel može da se pooštre mere? Šta je vaša... Znate da je napravljena država Srbija rečeno, predvođena Aleksandrom Vučićem, preuzela sve. I kada je reč o borbi protiv korone, samo i na tu temu su, može... to su nam priznanje odali, ne samo... Ali i dalje imamo veliki broj nevakcinisanih. Koliko veliki broj nevakcinisanih? Pa isto smo na polovini 60%. S obzirom na to koliko imamo vakcina. Jel može to da se pojača? To vas pitam. Bi trebalo i to je svakako... Šta ćete uraditi? Svakako da je naš cilj i konstantno pozivamo na to da se ljudi masovno vakcinišu. A šta međutim, vi mislite problem da je, treba? Problem je što su oni, da kažem, kontradiktorni, potpuno konfuzni sami sa sobom. Dobro. Oni jednog dana izlaze sa činjenicom, zatvorite ljude, a sa druge strane svi oni koji su okupljeni oko Dragana Đilasa. Evo, ujedinjeni protiv COVID-a su pozivali, da moram to da napomenem, izdavali se opštenje u kome su pričali da Aleksandar Vučić želi da izbegne zatvaranje jer se plašimo njihove snage i njihovo mirenje.
mislim prvo da je veoma neprikladno da danas govorimo o uspehu u borbu protiv korone u danu kada će 50 porodica sahraniti svoje najmilije koji umire. Ali da nije bilo Aleksandra Vučića, u jednoj rečenici COVID certifikati, da nije bilo Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke, da nije razgovarali bismo sa hranjenim bar 150. Srpske napredne stranke mora da preuzme odgovornosti i da stane za svoj odgovor. Ja vas pitam šta biste vi uradili. Gospodine Grbaviću, ja vas pitam šta biste vi uradili. Radili bismo na promociji vakcinacije, ne na promociji antivaksera, ne na promociji antivaksera. Hvala vam poštovani gledalci. Nastavljamo sa dijalogom i naredne nedelje.